Peteru, ima izuzetno mnogo detalja. Ja sam samo jednu trenu rekla, ja bi ovo mogla naslikat. I evo sad je Sara je dobila svoj doručak, mi je to Tiffany. Od vremena kad sam upisao akademija se bilo jako davno. 74. godine i ja sam samo pokakao. Malo, malo, svaki 10 godine i ja sam mrtko i djeći. Interesantno, no.